Ану и Анджи! Со самое все удало! С 25 родла шестеро, а с 28 зарадла и за новый айфон. А с 29 стекла и пемзию. Эди био и био край, да и са ранее почела питат. Шути, мазлуне, да и се питала при 18, оставила би те са 16. Са 18 се и ми починјемо питати. 18. Љубушки карневал, 31. сјећањ, иментовање улица и тргова у Карневалској републици Љубушки. 7. вељаче, покладна недиља, средишња манифестација. У 9 сати скуп мачкара у прологу, у 10 сати полазак поворке у град. У 13.30 мимо од улицама до центра малих шпортова, где у 14 сати проглашавамо Карневалску републику и још низ урнебјесних точака уз Блес и Блес. У 15.30 Карневал се враћа у пролог, где се програм наставља традиционалним точкама. Прološка опорука, наступ фолклораша, спаљивање карневала, бал под маскама и, наравно, додјела награда за најбоље маске. Овогодишњи карневал ће имати и хуманитарни карактер за помоћ у друзи родитеља дјеце с посебним потребама Дуга Љубушки. 18. Љубушки карневал. Генерални покровители, Općina Љубушки, Županија Западно-Херцеговачка. Генерални спонзори, Карлико, ТД Компани, Свадбени салон Ohio, Unitrade. Златни спонзори, Јавно подузеће Паркови Љубушки, Висока школа Логос, Адмирал Електроника Зино, Аутохерц, ТМТ Турс, Глобтур Међугорје, Електромилас, Јурпром, Пршутана Херцег, Викторија Бенд. Спонзори, Джајић Комерц, ВТ Комерц, Никинг ДОО, Кроација Осигурање, АХ Солинг, Ауто Нујић, Аутосалон Крамар, РПМ Глоб Trade, Alba, Diskont Planinić, Turistička zajednica Županije Zapadno-Hercegovačke, generalni medijski pokrovitelji, Radio Ljubuški i Ljubuški portal.